Jedan od simbola Aranđelovca je i karatiskinja Jovana Preković. Ona je dvostruka svetska i evropska prvakinja, najuspešnija sportiskinja u istoriji Aranđelovca i prva karatiskinja Srbije na olimpijskim igrama, sa kojih je iz Tokija našoj zemlji donela zlato. Zbog toga je danas sa njom naš Branko Vukašinović. Još jednom dobar dan, Miro, i stvarno bi grelo te bilo da smo posetili Aranđelovac, da ne popričamo sa Jovanom, koja je ovu opštinu predstavila u najboljem mogućem svetlu. Za Aranđelovac se zbog Jovane čulo u celom svetu, a ne samo ovde da znaju u našem regionu. A naravno, rekao sam i malo pre da Aranđelovac uglavnom svi znaju po mineralnoj vodi, a sada i po Jovaninim uspesima. Dobar dan, Jovana, pre desetak dana si overila još jedno svetsko zlato, pa plus Tokio. Kaži mi, kad se sve to sabere, jel su se slegli utisci, jer samo ređaš medalje i uspehe, što je naravno za svaku pohvalu. Dobar dan, dobrodošli u Aranđelovac. Pa mogu reći da sam se za ovu celu godinu pripremala jako dugo, s obzirom da sam imala i evropsko prvenstvo i olimpijske igre i svetsko prvenstvo gde sam branila titulu. Drago mi je što sam obradovala svoj Aranđelovac i celu Srbiju sa još jednim svetskim zlatom. Ja kažem da si ti sad jedan od simbola ove opštine i ono po čemu možda i neki koji nisu čuli, sad su čuli sigurno za Aranđelovac. Ali hajde da krenemo od početka. Ovo je prostor zapravo gde ti vežbaš i gde se pripremaš, pored Bukovičke banje, odnosno parka tamo, je li tako? Baš tako. Ja sam u ovoj sali od svoje pete godine i kada sam trebala da odem za Beograd i da studiram, ja sam se ipak odlučila da ostanem u Aranđelovcu i da pokušam da napravim neke rezultate u Aranđelovcu, jer sam imala jako dobre resurse da koristim, kao što je park Bukovičke banje, kao što je Bukulja i naravno ova sala u kojoj sam odrasla i koja mi pruža svu energiju koja je potrebna za jedan veliki rezultat. Prva žena iz Srbije karatiskinja da je predstavljala našu zemlju na olimpijskim igrama. Kako to da si počela da se baviš ovim sportom i zapravo koliko je to značajno za tebe, ono, kada si u nečemu prva? Pa počela sam da se bavim od svoje pete godine. Ja sam u karate 20 godina. Međutim, karate je 2016. godine ušao u program olimpijskih igara i drago mi je što sam uspjela da od svih generacija predstavim naš karate, da kažem srpski karate, i obradujem zemlju sa jednom zlatnom medaljom, jer to je jedna velika vrednost koja stoji sada iza mene. Jovana, ja ti želim da nastaviš samo da nižeš uspehe i da obraduješ sve nas širom zemlje zapravo sa nekim novim medaljama, naravno samo zlatnim, ove druge ništa. Hvala puno. Hvala ti još jednom. Miro? Hvala ti, Branko. Zahvali se svoje sagovornici i sve čestitke.